Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u jedan jako važan video u kome se bavimo čučnjem. Čučanj kao modalitet pokreta, čučanj kao najvažnija vežba koja se koristi u svakom ozbiljnom treningu snage i pre svega da kažemo da je čučanj kao višezglobni pokret jako dobro merilo fleksibilnosti u zglobovima, u kolenima, u kukovima, a da bi rekli da je to test fleksibilnosti za cijelo telo, sve što treba da uradimo jeste da probamo da uradimo overhead squat gdje opterećenje držimo u balansu iznad glave. Čučanj, kako ga god izvodili, u kom god modalitetu i na koji god način, je vežba primarno za kvadriceps. I mnogi misle da je zadnjica primarno uključena u ovo, ona jeste uključena, u zavisnosti od toga pod kojim uglom ćemo da čučimo, na koji način ćemo da čučimo, kao i kolike su naše poluge. Antropometrija, još će biti uključena i zadnja loža, donja leđa i još neki drugi delovi tela, ali kada pričamo o čučnjevima jednonožni, dvonožni, ovakvi, onakvi, to je vežba za kvadriceps. I treba znati da svakodnevno napravimo veliki broj čučnjeva. Neki su parcijalni, neki su puni, neki su pravilni, neki su nepravilni i odmah da vam kažem da je to sve u redu. Dakle, ne treba gledati da svakodnevno u svom životu sve radimo maksimalno pravilno, već da treniramo pravilne stvari, da na taj način otklanjamo kompenzacije i anomalije koje nam moderan život donosi. Dakle, stalno nešto sedimo, malo se krećemo, sve je na dugme, sve je na klik, ali onda sa druge strane možemo da se bavimo pravilnim pokretom na treningu i da onda u svakom slučaju se trudimo da se svakodnevno što više krećemo i da ne brinemo kada neki pokret uradimo samo delimično, uradimo ga nepravilno, čak i podignemo neko opterećenje nepravilno, zato što je to normalno. Naše telo je napravljeno za to, a s druge strane, ukoliko to svakodnevno ne vežbamo, izgubit ćemo tu mogućnost, neki drugi mišići će da preuzmu funkciju za koju nisu napravljeni, a izgubit ćemo i mobilnost koja u mnogome zavisi od tih dobrih pozicija, od snage, od stabilnosti. Samo kada odete u park, pogledajte decu koja čuče na svojim petama bez ikakvih problema, a da pritom njima niko nije ni pokazao čuče. Taj pokret je nama prirodan, ali sa druge strane, ukoliko sedimo, mi postajemo mnogo bolji sjedači i onda nam više nije prirodno da se krećemo zato što to ne radimo dovoljno. Sada se selimo u salu sa mojim partnerom Savom, sa kojim radim smart coach i mnogi druge stvari već godinama, da lepo pokažemo kako se čuči, koje su to sve varijacije, na što treba obratiti pažnju, koje su najčešće greške i još svašta nešto. Kada pričamo o čučnju, kao i svim važnim višezglobnim pokretima koje želimo da predstavimo u ovom serijalu, najvažnije je izabrati dovoljno jednostavnu varijaciju ovog pokreta koju možemo da izvedemo i fizički, a i neuromuskularno, dakle da naš mozak uđe u taj pokret i onda kako smo od jednostavne varijante krenuli, pre svega treba da uzimamo sve složeniji pokret dok ne dođemo do onih pokreta koje stvarno želimo da koristimo u našem trening programu, a onda da se bavimo dodatnim opterećenjem i da odgovorimo na ono da li je dobro raditi sa velikim opterećenjem, jeste ukoliko smo do njega došli postupno. Dakle, ako krenem da treniram i odmah stavim 100 kila na sebe i radim čučanj nepravilno, to je izuzetno nezdravo i ne može da se završi dobro, zato što ćemo na taj način, čak i ako imamo dovoljno snage, vežbati nepravilan pokret. Napredovat ćemo u toj kompenzaciji i sve će nam teže biti, što zbog neuromuskularnog momenta, što zbog momenta ega, da pređemo na nešto lakše i da svoj pokret ispravi. I sada kada pričamo o čučnju, on ima dosta varijacija, mi ćemo prvo da se bavimo air squatom, dakle čučnjem bez opterećenja, udarim samo dva komada, lepa, najlepša. Evo ga, to nam je to. I sada kada o tome pričamo, ovo nam je najdostupnije. Svako može da ga radi i verovatno ne bi trebalo ići na složenije pre nego što dobro savladamo air squat. A evo nekih glavnih stvari koje tu treba da savladamo. Pre svega, kada pričamo o stopalima, to je raskoračni stav u širini ramena. Neko malo šire, neko malo uže. Neko će malo da otvori prste, neko će malo da zatvori i to zavisi od kukova, kolena, zglobova i još nekih stvari, ali na ovom primjeru, kao i na mnogim drugim primjerima, želim da vam kažem da niko od nas nije isti kao neko drugi, tako da niko ne može da ti kaže kako to tačno treba da izgleda, nego jednostavno treba da nađeš varijantu koja tebi dobro funkcioniš. Ovo je savin stav i kada pričamo o stopalima, ona treba da budu široka i da se drže za pod. Generalna preporuka je da radimo bosi čučanj, s tim što sam video Savu u ovim čarapama juče, tako da
nisam nešto u tom fazonu, šalim se naravno, ali u suštini treba da se uhvatiš za pod i treba da koristiš ta stopala, one su napravljene kao i šake. Kada kreće u čučanj, Sava će kukove i kolena da otvori u isto vreme, e baš to očno, i samo kreni pa se vrati. Dakle, to je početak čučnja. Ako bi Sava pogrešio svemu ovome, ovo je jako česta greška, on bi prvo otvorio kukove, krenuo zadnjicom na nazad, tako je, i onda opteretio donja leđa. Prvo, to nije dobro iz razloga stabilnosti, drugo, nije dobro zato što mi tu kilažu koju ćemo kasnije staviti na sebe, apsolutno podržavamo svojim telom, tako da ukoliko se ne otvorimo ravnomerno na napred i na nazad, mi ćemo verovatno da tu polugu, taj momenat sile povećamo. Kada otvori kolena i kukove u isto vreme, vidjet ćete da ruke drži napred. To je čisto zbog ravnoteže. Čučni sad dole i vidite i sami da je on zadnjicom otišao manje više koliko god može nazad. Aj sad spusti ruke da izađeš iz balansa. Eto, odmah je krenuo na nazad i odmah mu se malo podvila kadica. Ajde, vrati se sad u gornju poziciju. E, sada šta treba da znamo? Dakle, ta ravnoteža je ok. Uvek kad dobijemo opterećenje, pokret će se malo promeniti. Zašto? Zato što neko eksterno opterećenje menja naš centar mase. Sada da pričamo malo o kukovima. Sava kada uđe dole u čučanj, apsolutno će da održi postojeću lumbalnu krivinu. To mu je jako važno. Nasuprot toga, ono što ne valja da se dogodi je batvin. Gledajte sad zadnjica kako će da propadne kada ode dole. Buć dole. Samim tim nema lumbalne krivine, izbačena su mu donja leđa i on nema dobru kontrolu, mišići nisu na dobroj dužini i to jednostavno neće valjati. Ajde sad probaj da odeš još malo više u pretklon i više zadnjicom na nazad da vidimo kako će, tako će izgledati neki recimo low bar čučanj, ali u ovom trenutku učenja vrlo je bitno znati da budemo i dovoljno uspravni, a opet i da aktiviramo donja leđa tako što smo otišli dole. Sljedeća stvar o kojoj treba mnogo obratiti pažnju jesu gornja leđa. Dakle, u svakom trenutku treba da imamo svest da nam to drži posturu i da smo jednostavno ramenima nazad i dole. Nasuprot toga, verovatno da ramena mogu da uđu unutra kod svakoga od nas. Napravi nam sad 3 air squata. Tako. To je to. Još jedna veoma važna stvar, kada se dižemo iz tog čučnja, treba da imamo osjećaj da guramo pod ili da navlačimo pantalone i jednostavno u jednom pokretu treba da dižemo i vrh leđa i kukove. Završili smo sa air squatom i sada treba da krenemo na složeniju varijantu. Video koji trenutno gledaš, jako dobar savjet je da pogledaš ovaj video u kome pričam kako sebi sastaviti pametan trening za početni i srednji nivo, koristeći one najvažnije stvari, a onda one manje važne i na kraju prilagoditi sve to sebi kako bi se konstantno i bezbedno napredovalo. Uz to, naša platforma SmartCoach.rs napravljena je tako da u online saradnji ponudimo sve to na jednom visokom nivou gdje dajemo podršku, alate i sve ostalo što je potrebno da se održivo uspe. Uz to, ta stvar može i da se radi uživo, za sada kod nas na Dorćolu, tako da ukoliko vas to zanima, bacite pogled na SmartCoach.rs, a sada idemo da pričamo o pokretu. Kako smo savladali čučanj bez opterećenja, što je u svakom slučaju osnova, ukoliko smo se zapustili, dobili fleksibilnost i motorne kontrole u zglobovima, u kolenima, u kukovima, vreme je da se opteretimo i mi to najviše volimo da radimo na način da radimo goblet squat. Zato što je to malo opterećenje, zato što uključuje gornji deo leđa, zato što uključuje taj moment da sad nešto moraš da držiš i da podržavaš svojim telom, tako da ovaj jednostavan način opterećenja treba da bude neka sljedeća stavka pre nego što pređemo na olimpijsku šipku da se opterećujemo sa prednje ili zadnje strane. Uzmi Savu u goblet poziciji kettlebell, vidite i sami taj moment, jako je dobro imati tu veštinu, a ne raditi nešto ovako. Razmislite dobro o tome da zaljuljaš tek, staviš na jednu drugu ruku i držiš u goblet poziciji. Sada već, Sava kada ide u čučanj, zadnjica će moći da ide još malo napred u odnosu na onu air squat poziciju, zato što ovdje sada centar mase menjamo i on ide nešto napred, tako da čučni koju, vidite i sami, dozvoljava mu to da bude uspravan, drži dobro ovo opterećenje pa se digne gore. U isto vrijeme njegovi leđni mišići, elevatori, lopatica, tačnije svi ti mišići oko lopatica, romboidi, sve ostalo, rade jako dobro da podrže tu težinu u gornjem delu leđa, što znači da ukoliko oni ne bi radili, šta bi se desilo?
Bez veze, čoveče. U svakom slučaju, držim taj tek, fokusiran sam na celo svoje telo i to je to. Sva ostala pravila, stopala se drže za pod, koleni i kukovi se otvaraju u isto vreme, važe i dalje. Pokret ne mora da bude isti kao kod Save, pokret će zavisiti od toga koliko su nam fleksibilni zglobovi, kako nam rade kolena, koliko su nam dugačke podkolenice, nadkolenice, gornji deo leđa itd. I idemo dalje. Zadnji čučan je nivo složenosti ovog pokreta koji mi želimo da dostignemo. Dakle, u trening programu kad ti piše čučanj, kad meni piše čučanj ponedeljkom, to znači da ću da čučim sa šipkom koja stoji na leđima. Kao što će Jim Baja da radi grudi i biceps ponedeljkom, jel tako? I sada kada pričamo o ovom pokretu, ne bi trebalo doći do njega prerano, što znači da ne možeš dobro da izvedeš pokret ili da nisi u tome konstantan. Dakle, prva tri ponavljanja dobro, a onda pet onako. Zato što neće raditi mišići koji treba da rade ili barem neće raditi na način koji treba da rade. U ovom slučaju, u Savinom slučaju, posle 15 godina čučanja, mislim da smo na to spremni. E sada, da prođemo one stvari koje nismo prošli u ovom prethodnom, da bi čučali dobro back squat. Savo, prvo uzmi high bar, vidite širinu njegovih ruku. Sada nećemo mnogo pričati o tome, postoji neko sa manje fleksibilnim ramenima koji će ovako da drži šipku, Sava će je držati ovde, ali u osnovi svog tog držanja jeste da šipku vučeš na dole, da tako i ona postane deo tebe, da se spoji sa tvojom masom, nasuprot guranja ili ne daj Bože da ti šipka pada pozadi pa da ne možeš da je držiš. Dakle, to treba da pritisneš u sebe i da postane jedno s tobom. Upakuj se. Da pokažemo poziciju šipke za high bar čučanje. Kasnije ćemo proći low bar, vidite i sami, stoji na trapezima. On je baš dobar primjer ovoga, veliki trapezi, drži šipku, vuče je ka sebi. I sad još malo kad se odmakneš, Sava će ući u čučanj, otvara kolena i kukove u isto vreme i vidite kako se spušta. Ostane u donjoj poziciji. Ono što sada treba da znamo, česta greška je, ljudi pokušavaju da budu skroz uspravni u čučanju. Što nije dobro, zašto? Zato što imamo lumbalnu krivinu koja kad bi bio skroz uspravno, mnogo bi bilo opterećeno. U ovom slučaju, latovi mu rade jer vuče šipku na dole, donja leđa mu rade zato što je malo u pretklonu, a vidite sve ostale uglove kako to dobro izgleda. Fleksibilni su mu zglobovi, kukovi mu rade jako dobro, lumbalna krivina postoji i zadnjica je deo leđa. Nasuprot toga, kada bi otišao previše duboko, zadnjica bi postala deo zadnje lože, više krivine ne bi bilo i to je to. Diž ga. Ovo je bio baš dobar čučanj, Sava nam je jako dobar primer za to. Low bar pozicije je inače powerlifting čučanj. Dakle, na taj način trebalo bi da možeš da podigneš više kilograma ukoliko si u dobrom balansu, ukoliko ti dobro rade kukovi, ukoliko su ti jake noge i još dosta toga. Vidite i sami, u ovoj poziciji šipka se manje više drži na zadnjem ramenu, a trapez je slobodan. Znači ovde je stajala šipka za high bar, a za low bar stoji ovde i vidite, on sad malo pritiska šipku i ka sebi ovam. I sada ćete vidjeti jedan čučanj sa dosta više pretklona, ali računamo da taj pretklon dozvoljava i leđima i zadnjici da rade mnogo više i na taj način možemo da dignemo više kilo. Čučni ga. Tako je, ajmo gore, ajde još jedan. Odličan, vraćaj, idemo gore. I sada kada pričamo još malo o ovom high bar i low bar čučnju, treba opet reći da nismo svi napravljeni isto. Neko može da ima gornji deo tela ovoliki, pa da mu ne odgovara baš da radi taj high bar ili low bar. Neko može da ima totalno kratku nadkolenicu, pa da mnogo bolje može da čuči, mnogo više kila može da digne sa istom snagom kao i neko drugi. Ono što ja predlažem jeste da radimo i jedno i drugo, da naučimo i jedno i drugo i da nađemo najbolju varijantu za sebe i da smo dovoljno svjesni koja je to najbolja varijanta za naše trenutne ciljeve. Još jedna stvar koju želim da prođemo kada je u pitanju čučanj, jeste prednji čučanj, treba znati i o tome, on nam dozvoljava da budemo još više uspravni nego high bar čučanj, ali što se tiče tog hvata, o tome treba znati dosta, a to je stvar koja se mnogo ćuti, tako da ćemo sad pričamo o tome. Vidite i sami koja mu je širina na šipci, otprilike izvan ramena su mu šake, što sad kad uđe pod šipku, to će biti jasno. Upade. Nemoj da dižeš još. Vidite i sami koja je to pozicija. On sada u suštini želi da na svojim grudima i ramenima drži šipku, da se što više ispravi i da naravno šipku podržava svojim telom, a ne zglobovima. Digni šipku slobodno, malo izađi i sad samo pokaži koje bi to bile greške, na primjer kada bi držao šipku na zglobovima. Kako bi to izgledalo?
Vidite i sami, ovde ako podigneš neku ozbiljniju kilažu, zglob će da ti strada. Ajde sada uđi ramenima onako na unutra, malo se zaokruži. Podigni što više lakto i onako se zaokruži. Vidite, ovo je jedna česta početnička greška koju dosta vidimo u crossfit klubovima, gde ljudi jednostavno misle da cijeli treba se napravi neko jaje koje će da drži šipku. A umesto toga, Sava je sjajan primjer toga da mogu lepo da se otvore grudi i da se šipka baš drži na grudima i na ramenima. I sada kada bude krenuo u čučanj, iako će mu leđa malo otići u prijetklon, on će da se potrudi da laktove malo podigne i da na taj način tu šipku drži dobro svojim tijelom. Ajde da vidimo kako će da izgleda to. Ja znam da će to da izgleda dobro. Ajde, digni pa se još jednom spusti i sada pogledajte poziciju kuka. Znači, praktično njegova zadnjica ide direktno dole, ali mu je opet pozicija dobra da su mu leđa malo aktivirana, a sam prednji čučanj je verovatno čučanj kojim ćete moći da dignete 20 do 30% manje kila nego zadnjim čučnjem, pogotovo ukoliko ste dobro izbalansirani između prednje i zadnje strane i nemate neke anomalije, recimo da vam zglobovi nisu fleksibilni ili tako nešto. Prešli smo dakle sada sve varijante čučnja, znate i sami da sve možete da koristite u nekom smislu, u zavisnosti od cilja, u zavisnosti od perioda treniranje i u zavisnosti uopšte od tipa treninga, jer nećemo ovde samo da pričamo o bodybuilding treningu, nego i o powerliftingu i o treningu za sportove i svemu ostalom, ove stvari su univerzalno primenjive. Sada treba da pređemo na jednonožne varijacije čučnja, zato što njih ne treba zapostaviti, one su nam jako važne da bi ispravili disbalanse, da bi možda jednu nogu potencirali u jednom trenutku malo više, ili jednostavno da neke druge stvari što se tiče veštine ili nečega drugog savlada. Jednonožne varijante čučnje koje želimo da spomenemo su iskoraci i split squat. To je manje više slično. Potenciramo kvadriceps, u donjem delu pokreta koristimo i zadnjicu. I ajde sad pokažem vam za početak split squat u raskoračnom stavu, samo u mestu. Dakle, ovo je neka najjednostavnija varijanta. Ajmo, čučanj i gore. Ono što ja početnicima ovde volim da kažem je da se sklapaju preko prednje noge i da su samo na nju fokusirani. Mnogi hoće da se guraju i zadnjom nogom, pa to bude opet neki dvonožni čučanj s tim što je za ovu zadnju nogu nepravilan, ali u suštini dobro je ljudima reći da sternum, grudnu kost, treba da slože na koleno i da tako uče ovaj pokret, a naravno kasnije da što više budu u balansu, dakle da uopšte nema veze da li čučiš sa dve noge ili sa jednom nogom, što se tog rasporeda grudi, kukova i kvadricepsa dole tiče. Dakle, taj split squat treba da postavimo na ovaj način, zadnja noga je oslonjena na prste, paralelnog smo stava i samo se sklapamo dole i vršimo ekstenziju kolena. Sva ostala pravila iz čučnja važe, dakle želimo da se držimo stopalom za pod, želimo koleno da otvorimo umereno, ne da odemo što više napred i tako dalje. I onda kada želimo tu varijantu split squata da je zakomplikujemo malo, onda nabavimo nešto ovako, da li je to klupa, bench, da li je to neki troset, podignemo zadnju nogu i stvar je ista, digni je. To je to, i rokni ga dole. To je to, odlično. I sada naravno, sve što možemo da pričamo u iskoracima jeste da ovo sve prenesemo u tu neku da li hodajuću varijantu ili u mestu. Ono što ja jedino ne volim kada pričamo u iskoracima jeste da ovako radimo iskorak, da odemo napred pa da se onda guremo da se vratimo nazad. Umesto toga, ako ćemo raditi iskorak i u mestu zbog nedostatka prostora ili bilo čega drugog, trebalo bi da radimo zakorak. Dakle, da uđemo u iskorak nazad, da se vratimo i da tako to radimo, zato što je to u stvari taj pokret. Pričamo o pokretu za kvadriceps, gde će naravno zadnjica u ovom donjem delu pokreta biti uključena. To je to, ljudi, što se tiče čučnjeva. Ono što još treba samo reći jeste, treba da radite stalno čučnje, barem jednom nedeljno, po mogućstvu i dva put, i treba da znate da ovde u Smart Coach sali to svakako primenjujemo. Znači, hvala ti na ovom videu, ti si pravi role model, brate, za ovo, posle svega. To je to, ljudi, vidimo se u nekom od sledećih videa koji će objašnjavati ove pokrete, a dotle bježite malo po kanalu. Ćao!